stvarno najbolje. Hvala puno, a sada jednu prelepu pesmu. Imali smo Deda Mraza, ali nismo imali Vile. Pesmu Vila izvešće nam dve velike naše drugarice, koje će same da se predstave, koje prelepo pevaju. Izvoli, reci kako se zoveš. Iva. I? Kako nisam čula? Milica! Znate onu pesmu? U Milice, duge trepavice, u Milice, Nećemo to da pevamo, a tako? To ćemo jedan drugi put, mada je to i divna pesma isto. Vila za vas! Izvolite! Kad bi